EcoAlert, unapređenje modela izveštavanja o stanju životne sredine je naziv projekta koji realizuje Društvo za zaštitu životne sredine Stara planina uz podršku Nacionalne koalicije za decentralizaciju iz Niša. Danas je na tu temu održan diskusioni forum. Mi smo, ukratko da vam kažem, videli da nekoliko gradova u Srbiji imaju godišnji izveštaj o stanju životne sredine. I to je osnovna tema ovog projekta. Godišnji izveštaj o stanju životne sredine su po nama neophodni i u Pirotu da bi građani mogli jasnije da vide koji su to ekološki problemi i jasnije da vide šta se sve na pitanjima zaštite životne sredine u Pirotu radilo u protekloj godini. Mi smo ubeđeni da ako građani budu bolje informisani, da će biti i aktivniji, to jest da će više zahtevati da se bolje radi na ovim pitanjima i da će od ovog projekta na taj način imati korist i naša lokalna samouprava i naši građani. Namerno je izabrano zvučno ime EcoAlert da ukaže na značaj ove teme, koliko je situacija u Pirotu, na primjer, alarmantna i da li ima razloga za uzbunu. Prilike nekih 63 dana, ali moram da se ogradim odmah, mi smo to postavili tako što smo izvukli iz godišnjeg izveštaja državne agencije sate koji su bili sa prekoračenjem vrednosti zagađenja vazduha. Na osnovu tih sati izračunali smo prosek da izvučemo dane. I to je nekih 63 dana otprilike kada smo imali zagađenje preko 50, recimo, PM ovih 2,5 čestica, koje su najopasnije za ljudsko zdravlje, a zakonom je predviđeno da preko 35 dana kada ima zagađenja, da već moraju da se poduzimaju posebne mere da bi se taj problem rešavao. Ovakve informacije moraju da budu dostupne svim građanima. Društvo za zaštitu životne sredine Stara planina već prikuplja podatke o situaciji u Pirotu, koji će biti sklopljeni u pilot dokument godišnjeg izveštaja o stanju životne sredine. Taško očekuje da to izveštavanje u budućnosti preuzme lokalna samouprava. Godišnji izveštaj o stanju životne sredine za sada se objavljuju u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu, Užicu, Zaječaru.